这里是多瑙河 （Dunav）， 这里是欧洲最大的平原古城堡 Smederevska tvrđava。这是我的家Smederevo。百年钢铁厂 Železara Smederevo。8年前，有几名中国人来到这里，让我们的城市发生了难以想象的变化。我们这有句谚语：“朋友是时间的果实。”斯梅代雷沃挺小的，其实，但是挺安逸的在这生活，而且他们对中国人也非常友好。赵文是2年前来到这里的，他在一个超级大的工厂工作，整个城市1/5的人都跟这座工厂有关。这座工厂被称为塞尔维亚的骄傲，也是我们的梦工厂。它决定着这座城市的兴衰。工厂成立于1913年，一直是塞尔维亚最大的钢铁企业。最鼎盛时，贡献了Smederevo市接近1半的财政收入。Naravno da jeste ne jedna od glavnih, nego za grad Smederevo najvažnija. Što se tiče grada Smedereva, trenutno zapošljava 5000 Smederevaca, oko 5000 baš da ne budem. 我们都没想过，有一天这座梦工厂会倒下。困境从12年前开始出现，订单减少，连年亏损，职工们都在为自己和家庭担心。Tada sam imao jedno dete, naravno da smo svi bili zabrinuti za naša radna mesta i šta će da se desi sa fabrikom. Kriza je da smo, da kažem, sklapali kraj sa krajem do kraja meseca. Ljudi su radili još neki dodatni posao da bi mogu da prehrane porodice. 米奇工厂的采购，他很早就买了土地，想盖一栋属于自己的房子，但是jedan sprat, drugu godinu drugi sprat je bilo prosto nemoguće. Sa bonitetima koje je tadašnja firma imala bilo prosto nemoguće dobiti neke dobre i povoljne kredite u komercijalnim bankama. 塞尔维亚曾经的骄傲变成了塞尔维亚的负担。这些工厂的烟囱，整个城市都能看见。我们的工人每天望着它是否冒烟，就知道第2天有没有他们的工作。I radnici su se osjećali veoma nesigurno. Jednom rečju nisu videli perspektivu i nikakvu budućnost i sigurnost života svojih porodica ukoliko nastave da rade u ovoj fabrici. 很多人开始寻找新工作，更多的人在期待。米奇期待着新房子，吉拉坦期待着工厂的繁荣，恋爱的期待着好的生活。时间能结出好的果实吗？ Zastave govore sve. 近日，河钢集团与塞尔维亚共和国政府正式签署斯梅代雷沃钢厂并购协议，把这个企业运行好，这是一个总体目标。只有正常的生产，才能保住5000员工的
就业机会、工作机会。中国人带来了新的技术、新的设备，还有现代化的生产流程。半年时间，我们的工厂实现了从亏损到盈利的奇迹。To je radikalna istorijska promjena u odnosu na prethodni period, na odnosu na prethodnu tehnologiju i sve te projekte uspešno smo završili tokom 2022. godine. 8年时间，工厂建起新的厂房、新的生产线，用上了环保能源。更重要的是，没有一个人失去工作。Kolika je prednost grada Smedereva što su oni upravo i baš izabrali grad Smederevo da budu ovde. 工人们都在用自己的方式表达对中国的感谢。 Železare Smederevo i onda je odlučeno da mu se na disku od Prohroma dimnjak i visoke peći. Radilo se i pre toga, ali znači ovo je bilo za njegov dolazak baš posebno. 我们的数千个家庭都因为钢厂的繁荣而享受到好的生活。 Ovu kuću sam radio 10 godina. 米奇一家4口都住进了梦寐以求的新房子。 Dolaska Habisa, rođenja naše ćerke i ulaska u ovu kuću, to je vjerovatno neki spoj neke dobre energije koja je doprinula svemu da mi danas ovako živimo na ovako kvalitetan način. 宁纳德除了工厂里的工作，还和爱人一块儿经营着一家小花店。 Svakako planiramo da proširimo naš biznis. Do tog perioda renovirat ćemo malo lokal, ulagat ćemo u svoje znanje. 而我从2008年进入了这家工厂，看着铁杆朋友们来到这里，让濒临死亡的工厂丰盛，让城市再度繁荣。我们和中国之间的铁杆友谊正结出更多的果实。